Veliki pozdrav, tropski pozdrav iz divne bašte Vila Maska. Ovde nalazim utehu od tropskih vrućina, utehu od praznog Beograda, utehu od ljudi koje volim, a otišli su, svi su negde otišli. Srećom, nije otišla Saška Rašić, glumica i mlada žena koja neću da vas lažem. Saška Rašić je moja snaja. I do sada sam se nagledala njenih predstava i znam koliko je dobra glumica. Uglavnom si vezana za Ljubišu Ristića, je li tako? I KPGT, tako i je. KPGT. I učestvovala si u koliko njihovih projekata do sada? Pa, bezbroj. Unazad 20 godina, recimo preko 20 predstava. Da. Ja rekao, mlada žena, ti si za uvek mlada. Da, otkrila sam sad. Razotkrila sam. Da. Poslednje u čemu smo te gledali bila je Buba u uhu, remake. I Tajna crne ruke. I Tajna crne ruke. Takođe remake. Da. Kako se snalaziš na velikim scenama kao što je Sava centar? KPGT je nešto drugačiji, intimniji, kontakt sa publikom je prisniji. Da, ali KPGT je isto tako poznat kao jedna vrsta alternativnog i ambijentalnog teatra. Dakle, ja sam najmanje u svom životu i u karijeri radila u zatvorenom prostoru, odnosno na sceni. Mi smo masu predstava i projekata radili na otvorenom, u prirodi, u starim napuštenim fabričkim halama, recimo, pa onda na jezeru, na vodi. Ljubiša voli vodu, voli sve te elemente tipa voda, vatra, vazduh, zemlja. Tako da sam imala iskustva tih i kao tako tu vrstu pripreme jedna velika sala tipa Sava centar nije bio preveliki, jeste bio izazov, ali ne u toj meri da je neprevaziđen. U Bubi uhu ste se natrčali, brate mili, lako je trčati na manjim scenama, ali Sava centar je bio zahtevan. Ono kao da ste nosili štafetu ili kao da ste trčali maraton. Jeste, ali smo isto tako svi, opšte je poznato da glumci redovno vežbaju, da održavaju svoju kondiciju, tako da smo bili u kondiciji. Ja se nadam da je publika to osetila i da je bila zadovoljna na kraju. Jel se nekada izvagaš pre i posle predstave? Ne, ali možda bi trebalo. Možda bi trebalo. Jel kažu da glumci izgube po kilogram dva u toku predstave, pogotovo kada je tako zahtevna predstava? Sigurno, ja verujem da je tako. Morala bih to jednom da proverim. Nemamo vagu nigde u tim salama. Niko se nije setio da to postavi, ali ja to ja ću predložiti. Ti si Nišlika rodom. Tako je. Da li znaš da praviš sve one specijalitete karakteristične za jug? Jao, kako ne. Evo, nedavno me neko u restoranu jednom upitao da li jedem ljuto. Upozoravao me na neki obrok koji je bio izuzetno ljut i ja sam rekla, dobro, znate li vi odakle ja dolazim? Mi prvo učimo, nas prvo uče da jedemo ljuto, a onda da govorimo, da hodamo, da sve dalje radimo. Saška je majka dva dečaka, jedan je prvi osnovne, a drugi peti, je li tako? Tako je. Tako, Justin i Lav. Ona i njen suprug su birali neobična imena. Tako je. Šta bi se desilo da si dobila devojčice? Devojčica bi se zvala Barbara. Barbara? Ali da, i to samo zbog Radeta. Zbog Prevera? Zbog Prevera i zbog Radeta Šerbeđija i načina na koji on izgovori to ime. I to sam ja davno sebi rekla. Barbara. Ne, on jedinstveno izgovara to ime i samo on može da izgovori. Ali eto, neće se to desiti izgleda u ovom životu. Ostavit ćemo to za sledeće. Kad si pomenula Radeta Šerbeđiju, da li si imala prilike da radiš sa njom? Da, kako da ne. U Subotici. Ja sam nakon akademije u Novom Sadu prvo otišla u Suboticu, jer je KPGT i Ljubiša Ristić bio još uvek tamo. U isto vreme je tamo radio i Rade, i Miodrag Krivokapić, Brik, Ana Kastovska iz Skoplja, Dušan Jovanović je još uvek režirao kod nas, Haris Pašović. Tako da sam ja imala prilike da radim sa zaista velikim imenima našeg glumišta, a i rediteljima. Saška Rašić je veoma muzikalna, ti pevaš
i sviraš gitaru. Da li sviraš još neki instrument? Ne. Šta najviše voliš da pevaš? Pa, džez, latino. Klasiku, etno našu narodnu muziku, izvornu, recimo. Ja sam u jednoj predstavi Ljubiše Ristića u KPGT-u imala prilike da te slušam kako pevaš i kako sviraš gitaru. Koja je to predstava bila? U skoro svakoj predstavi Ljubišinoj mi imamo dosta muzike kao sastavni deo predstave i tako i ja uvek uzmem učešća ili nešto pevam ili nešto igram. Jer mi imamo dosta tih koreo predstava, baletskih i tako. Znači, u skoro svakoj predstavi je bilo pevačkih numara. Ti si nam donela ovde brošure Nišvila. Tako je. Ti si njihov PR. Ja predstavljam, da, Nišvil, jazz festival. Ko će bolje nego Nišlika? Da, evo poslednjih 5 godina već sam aktivno uključena, mada sam ih i ranije pratila. Nišvil Jazz Festival se održava evo već 24. sezonu, 24. godinu. Tako da je kao takav sam po sebi dovoljan, ne mora da se posebno najavljuje. On je prošle godine recimo Guardian, list Guardian iz Velike Britanije ga je uvrstio u 10 najboljih jazz festivala u Evropi. Bravo! Da, tako da imamo priznanja, stižu priznanja sa svih strana i svake godine sve više publike iz regiona, ali i iz sveta. Prošle godine smo recimo prvi put imali dva čak benda iz, džez benda iz Kine. Iz Kine? Iz Kine, tako da... Znači i Kinezi vole džez? Da, ceo svet voli džez, to je sada već široko rasprostranjen muzički žanr, ne pripada više samo Americi i Amerikancima, pogotovo ovom crnom delu, kao ekskluzivno Ko su vam gosti ove godine? Žanr. Ove godine imamo Candy Dulfer po četvrti put. Candy Dulfer će postati počasna građanka Niša. A imamo recimo Patty Austin, čuvena ritam i soul i blues pevačica, dobitnica više Grammy nagrada, izuzetno poznato ime u Americi. Zatim Tom Harrell, čuveni trubač, Al Foster, koji je poznat kao bubnjar Milesa Davisa, dolazi sa svojim kvintetom, izvode repertoar Charlie Parkera. Recimo, od domaćih predstavnika imamo Darka Rundeka, koji je... Sad je imao koncert na Tašmajdanu, da. Zatim Rambo Amadeus, završno veče, zatvara festival zajedno sa Candy Dulfer, isto veče nastupaju. Jedno zatim poznato reggae ime, najveća svetska reggae zvezda trenutno, Alpha Blondy, dolazi sa svojim bendom Solar System. Alpha Blondy, gde su oni? Alpha Blondy, 11. drugi dan festivala. Isti dan nastupa i Nick West. Ona je čuvena basistkinja i pevačica, naslednica Princa, recimo. Ili, recimo, nju nazivaju još ženski Lenny Kravitz. Tako da ove godine... Sve više žena u džezu i to pazi instrumentalista. Da. To mi je zanimljivo. Ranije su pevale samo džez, ali boga mi sad i sviraju. Da. Sve više takvih imena u svetu. Zaista, džez poprima jedne razmere koje su... Eto, stvarno... Evo ovde kaže, 700 umetnika će se pojaviti na Nišvilu. Održat će se 130 koncerata na 12 pozornica. Da, s tim što... Otkude Nišu 12 pozornica? Gde je tih 12 pozornica? Da, to su... Većina ih je... Malo kale, malo... Većina ih je smeštena na Tvrđavi i par njih su u gradu. Sem glavnog stage-a i Midnight Jazz Dance stage-a koji je odnedavno uveden u program, svi su besplatni programi i stage-evi. Stvarno? Da. Od 10. do 13. avgusta, svake godine, drugi vikend avgusta. Saška, pošto te čeka veoma naporno leto, ja ti u ime International Health-a, koji je prijatelj ove emisije, darujem G132. To je najmoćniji antioksidans, potpuno prirodan, nešto najbolje što se može naći na našem tržištu. Uzimaj jednu ujutru,
a kad prigusti uzmi i jednu uveče. Dobro, da hvala. Da te snage ne izdaju i da budeš zdrava. Hoće. Najgore je biti bolestan, evo možeš slobodno da otvoriš, najgore je biti bolestan po vrućini i usred leta. Tako je. Eto, to je to. A kad te izvođači, organizatori i sponzori dovedu do ludila, a ti uzmi jedan Vamex da se smiriš. Prirodan tranquilans, sve je na biljnoj bazi, ne izaziva zavisnost, a lepo može da te opusti. Divno. Eto, to je od International Health-a. Ovde su Economic parfemi. Izvoli, otvori, to Hvala. Izgleda ovako. Imaš različite mirisne note, zgodno je pakovanje. Evo, slobodno otvori. Ja sam uzela broj 115. Ja sam uzela 205. E, ajde vidi kakva je. Divna, cvetna nota. Ah, ja sam uzela za muškarce. Pa gde baš za muškarce da se dohvatim? Znači, muški ovde ovoga ima i za vas. U torbici uvek nosite da lepo mirišete. Nemojte da se osjeća znoj i mislim prosto. Izašli smo iz srednjeg veka. Da. Divno. Da, da. E, draga moja, svi su ovde za muškarce. Ja ne znam šta je ovo. Ima li nešto za mene? Ovo je bio Suzanin izbor. Saška, hvala ti što si došla. Hvala tebi.